Iz ove kuće koja se nalazi gotovo na rubu starog Borskog kopa, desetogodišnjak je otišao da se igra sa drugovima. Za sada se ne zna šta se tačno dogodilo, ali on se, kako se pretpostavlja, okliznuo i pao niz liticu u ambis napuštenog površinskog kopa rudnika. Njegova majka nije želela da govori za televiziju, ali nam je ipak prenela da je dečak sada stabilnog zdravstvenog stanja. Akciju spasavanja organizovali su borski vatrogasci uz podršku predstavnika civilne zaštite, koji je takođe član Gorske službe spasavanja. Dubina kopa je negde oko 300 metara, međutim dete se zadržalo dole na jednoj steni i to je na nekih 70 metara otprilike od vrha odakle smo krenuli akciju. Akciju smo krenuli tako što smo vezali sidrište sa koritom i sa opremom našom. Najveći problem smo imali dok smo mi nosili nosila dole, izvlačili, dok smo odavde izvlačili nosila, u uže koje je bilo zategnuto, non stop je obaralo sitno kamenčiće dole na nas, a u stvari nije bio problem između kod mene i kolege, nego smo se plašili da ne dođe još većih povređenja samog deteta, tako da smo često u čestim situacijama smo morali da zaklonimo dete. U ovoj teškoj situaciji važna je bila brza reakcija i timski rad kako bi povređenog dečaka što pre zbrinuli lekari. Dešavale su se i ranije ovakve situacije, ove vrste spasavanja. Konkretno, upravo spasioci koji su radili na ovom slučaju imali su sličan događaj pre par godina gde su takođe spasili jednog dečaka. Napušteni borski kop koji je sada u vlasništvu kompanije Zijin više puta je u celosti bio ograđivan, međutim vrlo brzo nakon postavljanja delovi žičane ograde bi bili ukradeni, te je zato veoma opasno da deca ovde borave bez nadzora odraslih.